Tako, mi ono što smo povedali po planu, se hvalit ćemo ovom lepom vremenu, bit ćemo završiti. Evo danas mogu pešti tako s kulici, gledao sam ih radili tu oko 9 milijuna dinara i mislim da je u ulice biće idealno. Evo, kada mi da smo već počeli sa radom u Poskorožani, onaj glavni put, imamo da završimo sokake gore u Krupcu, imamo Partizansku ulicu, imamo u Berlovcima i to se radi, tako da ono što smo planirali za ovog godina, to će mi završiti. Zapitamo i to, dakle, ova ulica, deo Takovske, na drugi ring izlazi. Da li se radi prema Kragovačkom oktobru sokaci? Da, da, mi ćemo to završiti, spojit ćemo sa Kragovačkom oktobar u ulicu i mislim da će ovaj deo grada ipak, i to i zaslužuje, malte ne, ali da ono što smo obećali da ćemo završiti. Znači ovaj deo grada, kao i svaki deo grada, mi ponovo tvrdimo i uvijek smo tvrdili da gledamo na ravnom razvoj grada. I radimo i ovde, radimo u Pazaru, radili smo u Radendolu, radit ćemo svuda, radit ćemo i u selima, tako da stvarno ovaj budžet je planiran onako kako treba za ovu godinu, a nadam se i gotovo sam i ubeđen da će sledeću godinu završiti, da završimo jedno još jedno, ako ne duplo nego sada, ali da prevedemo asfaltiranju svih ulici i sokaka, malo do kraja ovde u gradu. Do svake kuće.